htela moj život i htela je da bude ja. Ovako ću početi ovu bolnu priču. Ja volim žene, volim da se družim sa njima, smejem, otvorena sam za nova prijateljstva. Nisam drkož i moj krug nije toliko zatvoren. Kada vidim da neko ima problem, tu sam da pomognem, pa tako i njoj. Upoznala sam je u noćnom izlasku. Reč po reč, šala po šala, otišle smo na ručak, piće, letovanje, zimovanje. Postale smo bliske. Uzimala je moje stvari bez pitanja i čuvala mi je psa dok nisam bila tu. Našla sam joj posao u ozbiljnoj firmi i iskoristila neke svoje kredite na nju, ali ne želim. Smatram da se u životu sve vraća, a i ne mora. U njenom prisustvu je nekako svaka moja priča bila izvrgnuta podsmehu, ruglu, kao šta se ti žališ. Polako sam shvatala da me potajno mrzi i da se na sve što sam ja gnuša. Toliko gnuša da se ofarbala u moju boju, koristila moje poštapalice i izlazila krišom sa mojim prijateljima. Drug je video jednom u gradu i kaže mi: Olja, ona je ti. Kada bi joj pomenula da je viđena tu i tu sa tim i tim, odmah bih rekla da su se slučajno sreli. I svaki put kad se tako slučajno sretne sa nekim, tema sam ja. Koliko sam loša, pokvarena i još sijaset loših epiteta. Kada je pitaju, pa pobogu što se družiš sa njom kada je toliko loša, kao pa žao mi je nje. Jednom sam u svom nakitu našla vunicu vezanu u mašnu. Pomislila sam da je to nešto od nakita, ali nije. Tih noći sam se preznojavala, dok sam spavala imala sam lucidne snove, a tokom dana bila svadljiva i razdražljiva. To je uticalo na moje odnose i na poslu i sa momkom. Kao da se sve raspadalo dok je ona cvetala, napredovala, rasla, čak i kupila i auto. Zdrav razum mi nije dozvoljavao da verujem da su to neki hokus pokusi. Odnela sam tu mašnu babi, baba nekoj ženi. Žena je rekla da je to uradila osoba koja me iskonski mrzi i da želi da mi se ceo život veže u jedan čvor. Šta je ta žena uradila sa tom crnom vunicom, taj dan ne znam, ali ja sam tu noć spavala kao beba. Tu noć sam i plakala, jer nisam prvi put verovala u žene. Toliko sam im verovala da sam uvek u njima tražila sestru koju nemam, a 80% njih u meni su videli konkurenciju koja ne postoji. Izvinite dame, što mi mozak brzo radi, što znam sve šale, što me Bog dao mršavu i sa životom kakvim imam. Sve sam htela i delila sa vama, uvek do kraja. Na gori način shvatam da sam se rodila i da ću umreti sama. Kome verovati, kojoj ženskoj ruci svoje poverenje pokloniti? Zašto smo same na kraju? Odgovore dobiti nećemo nikada.